Međunarodni festival kukuruza u Kanjiži održan je prošlog vikenda u dobrom raspoloženju. Bogat program u čast kukuruza, najrasprostranjenije ratarske kulture, priređen je u organizaciji folklorno-plesnog društva TISA uz podršku lokalne samouprave Kanjiže, Fondacije Gabor Betlen i Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, upravu, propise i nacionalne manjine nacionalne zajednice i Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama. Program je otpočeo u petak u holu Doma umetnosti otvaranjem izložbe radova na temu festivala, zatim koncertom i zabavom u dvorištu Zmaj škole, a u subotu poziv sugrađanima da dođu na centralno mesto zbivanja u mali park ispred gradske kuće upućen je na Pijačnom trgu i defileom učesnika glavnom ulicom. Manifestaciju je svečano otvorio predsednik Kanjiške opštine Robert Fejstamer. Cilj trodnevne manifestacije je popularizacija, upoznavanje i prikaz tradicija i narodnih običaja vezanih za kukuruz. U malom parku na Vašaru Rukotvorina svoje radove od ljuštike posetiocima je ponudila Edit Zvara iz Martonoša. Ona je ovu veštinu naučila od jedne starije žene i time se bavi već 12 godina. Izrađuje korpice, podmetače, tašne, cveće i druge ukrase od ljuštike. Starija žena sam išla da učim i ovo babim od 12 godina. Šta se može napraviti od ljuštike? Korpe, cveće, podmetač, tašne i tako. Je li teško to raditi? Meni ne, ali drugima možda, zato što treba to da učite, ovo ima tehnika. To mora da uči. Imali ljuštike? Ove godine je bilo slabo kukuruza. Jako malo, ali imala sam sreća da malo da pokupim. Imala sam sreća. Ali nije dovoljno što meni trebalo bi da jedan godina da to radim. Iduće godine će biti valjda bolje? Nadam se da će biti. U malom parku, pored vašara, rukotvorina, poljoprivrednih i zanatskih proizvoda, kuvao se mladi kukuruz, bilo je više stvaralačkih radionica, takmičenja u igrama spretnosti i rezbarenju bundeva. Najboljima su dodeljene nagrade. U subotu i nedelju u Domu umetnosti na gala koncertima predstavili su se lokalni gostujući domaći i inostrani muzički i folklorni ansambli.